Daniel Višić pojavio se na vratima Bele kuće i ostavio sve zadrugare u šoku, a odmah izbio potpuno neočekivani sukob. Vladimir Tomović ga je dočekao i odmah nasrnuo na njega, a obezbeđenje kao i zadrugari jedva su sprečili žestoki okršaj. Svi su se okupili oko njih, a sve vreme su sevale psovke i uvrede novog zadrugara i Tomovića. Daniel je izjavio kako se van zna da je Vladimir G, što je kako se sumnja razlog svega. Podsjetimo, Daniel je u studiju rekao da sa jednim zadrugarom neće biti dobar, aludirajući na Tomovića. Glumi nekog alfa mužijaka, napolju svi znaju da je on G. On nikada ni sa jednom nije imao ništa, samo se ljubio. I Brandon se ljubio sa devojkama. Smeškao se Daniel.